Dobar dan, dobro večer, dragi slušalci i gledalci. Ovo je podcast Često lično, podcast o košarci koji možete pratiti na Mondo portalu, na YouTube i SoundCloudu. Ja sam Miloš Jovanović. Ako vam se učini da je moj glas ove nedelje nešto drugačije nego obično, niste se prevarili. Izlazim iz neke interesantne prehlade, pa je to očigledno ucelo na moj glas, što će reći da će moji gosti danas pričati više od mene, što i nije toliko loše. Ove, danas sa mnom u studiju ne jedan nego dva gosta, znači komentator Irene Sport, prvi Ivan Ognjanović, a drugi Igor Tadić, čije vam ime možda ovde u Beogradu ne znači mnogo, ali probajte da kažete to u Skoplju i vidite dokle će vas dovesti. Momci, dobrodošli. Hvala, bolje te našli. Hvala na pozivu. Tema današnje emisije će biti NBA draft koji će se desiti za par nedelja. Lutrija je odabrana. Očigledno je Patrick Ewing nije doneo sreću svojim New York Knicksima, nisu dovoljno dobro ohladili kuglice, neko bi čak i rekao ovaj put. Ali pre nego što dođemo do NBA drafta i do te problematike, da se zabavimo malo stvarima koje su za nama, pošto nismo imali prilike da govorimo o aktualnostima u poslednjih par emisija. Znači, prva stvar, Final Four Evrolige, CSKA pomalo i neočekivano, šta vi mislite o svemu tome? Šta da krenem? Krenite kako hoćete. Pa sad CSKA nekako svake godine tu je, koliko, 16 od poslednjih 17 su bili na Final Fouru, šta već, pritisak je uvek ogroman na njih tamo, možda na neki drugi način nego što je pritisak na naše klubove ovde kada pričamo o nekim regionalnim finalima, šta god, ali svake godine su očekivanja ogromna, eto, ispostavilo se da ovo ta godina Clyburn, Higgins, neki malo drugačiji CSKA u odnosu na one koji su imali one padove na Final Fourovima, neke neverovatne preokrete, ne znam, protiv Olimpijakosa i tako to, kada su bili izuzetno jaki. Verovatno i na Higginsa, bar se meni čini, malo uticalo to što iz nekog razloga nije bio ni u prvoj ni u drugoj petorki Evrolige ove sezone, svi su pričali o tome, verujem da je i na njega malo to uticalo da se više motiviše za ovaj sam Final Four. Zaista je igrao fantastično cele sezone, odigrao je sjajno i ovaj Final Four. Sad, imali su možda na neki način, ne mogu da kažem sreće, ali ispostavilo se da je Fenerbahče došao potpuno nespreman, Kalinić Veseli, još i da tome nije bio tu, Lovern takođe povređen, ajde, on nije toliko bitan, ali mislim da je i to malo pomoglo, ali zaista ovo je bio njihov turnir. Mislim da je potpuno zasluženo da su uzeli. Igore, Efes došli su do finala, prvi put imaju opipljivi povraćaj na investiciju posle 20 godina. Da, po meni apsolutno zasluženo su plasirali na Final Four. Ono što sam ja negde volio nije da navijam za Efes, ali sam želeo ekipa koja toliko ulaže iz godine u godinu i da se Ergin Ataman, u koga ja nešto preterao ne cenim kao trenera, ni kao čoveka, ali takav mu se ekipa sklopila ove godine, da je to jednostavno takav spoj igrača i profesionalaca, da su igrali neverovatno. Vasa Micić, na koga je ona sezona u Žalgirisu, Kačaronas i Joskiviću se uticala neverovatno, ja iskreno nisam očekivao da će on da igra na ovakvom nivou, evo to će i pošteno naplatiti novim dvogodišnjim ugovorom sa Efesom. Ja bih se nadovezao na ovu Ivanovu priču što se tiče CSKA, meni upečatio bilo finale protiv Reala gdje je Real izgubio dobijenu utakmicu. 14 razlike u jednom trenutku i tu se ispostavio Serhiju Ljulj, koliko god je veliki igrač, on posle povrede više nije isti igrač. I to je jednostavno Pablo Laso dali negde zato što ti veliki igrači moraju da igraju nekim trenucima. Real imao fantastičan napadački ritam sa Kozerom u glavnoj ulozi, kako je Ljulj ušao, to se sve raspalo. 0 od 7 za 3 poena pogodio, na kraju neku trojku dao, neku nadu Realu, ali to nije bilo dovoljno. Potpuno im je poremetio ritam. Ja sam mislio pre Final Fora da će Real uspeti da odbrani titulu koju osvoji u Beogradu, međutim to se nije dogodilo. Onda CSKA, znao sam negde da će nezgodan biti mečap u finalu. CSKA ima tu dužinu i atletski nadareni igrače s spoljnim pozicijama, oni su uspeli da iskontrolišu Vasu Micića pre svih. Shane Larkin će da ubaci svoje, pa će ubaci svoje, njega teško zaista braniti zbog načina na koji igra, ali Vasu su uspeli da neutrališu Clyburn i Higgins, kao što je Ivan rekao. I videli smo na kraju koliko je značila ta titula ekipi CSKA, one suze Dimitrisa i Tudisa i Batutina i ono sve što se događalo. Da li će Tudis ostati, pojavila se informacija da su neke NBA ekipe zainteresovane da ga uvrste u svoje stručne štabove. Vidjet ćemo, ali CSKA apsolutno zaslužena. Mislim da je ta pobjeda i taj povratak protiv Reala, da je Real izgubio dobijenu utakmicu i onda je CSKA rutinski odradio posao u finalu. U nekom momentu bilo bi malo glupo da Real nastavi da se oslanje na one akrobatske šuteve Ljulja. Čovjek je bukvalno zadnjih 5 godina napravio je ime i karijeru na tome što je pogađao nemoguće, a ovaj put jednom sve je prestao da pogađa. Ne, ali to je on. Sa tim šutevima je Real živeo dugo i jednostavno ono što je bila sreća u nesreći za Real je da se on provredio prošle godine i da je Luka Dončić dobio šansu i odveo ih. On je
potpuno drugačiji tip igrača, pobjednik i jednostavno Ljulj je takav igrač, ali očigledno da je ta povreda i on je negde na pri kraju, na zalasku karijere, ali ne može njima ništa da se uzme za zlo s obzirom šta je doneo Realu svih ovih godina, ali jednostavno to nije bilo tu. Mislim da je tu greška pre svega trenera, ne samog igrača. On igra kako igra, Pablo Laso nije trebao da ubacio Ljulja u tom trenutku jer je Real imao sve i mislim da bi dobio tu utakmicu da Ljulj nije igrao. Jone, šta ti misliš, Ljulja je otprilike jedno dugo vreme svako leto, ja mislim da je Houston dolazio u Madrid na kafu i ovaj kiselu vodu otprilike da moli Ljulja, deluje mi da je to prošlo. Samo možda da sačekamo. Ne, prošlo, ali šta misliš, da li on mogao da nađe svoju šansu u tom listu? Pa sigurno. Ali ogroman je bio buyout. Realo buyout za njega je bio ogroman. To se nije isplatilo, ali igrali su i mnogo loši igrači. Jesu sigurno, ali znamo kako se Billy Spanulis prošao u tom istom Houstonu i tako. Dobro, malo se promenio Houstonu među vremenu, ruku na srce, ali... Jeste. Možda samo da vidimo ovo što si rekao za povredu. Mnogi igrači u drugim sportovima isto su tu prvu godinu posle kidanja kolena odigrali lošije, pa uspevali malo bolje da se vrate drugi. Ajde da sačekamo sledeći da ga vidimo, ali 32 godine... Da, i s obzirom način na koji on živi i kako se ponaša van terena, to isto nije tajna, tako da... Ali, naravno, ima dovoljno vremena. Možemo da spomenemo još jedan Final Four koji se odigrao u onoj alternativnoj Ligi šampiona. Ove Ligi šampiona koje skoro i nema šampiona, tako da se izrazimo. Govorimo o FIBA takmičenju koje je odigrano u Antwerpenu. Igore, ti si prenosio ceo Final Four, prenosio si na jednom izvanrednom nivou, ja te sada i ovako lično čestitam. Da kažemo šta si mi ispravljao u polovremenu. Može, ajde spomeni sebe, slobodno. Šta je bilo? Izgovor dvorane. Izgovor dvorane. S obzirom da je tebi Belgija pozna teren. Izgovor dvorane, da, Sport Palace u Antwerpenu, dvorana koja služi za sve, otprilike. A ja sam išao na američki. Ti siš na Palace. Da, ti siš na Palace. Dvorana koja služi za sve, znači tamo su onaj tipa godišnji koncerti, ne znam nije šta, otprilike. Kad dođu velike... Da, čuo sam posle Madison Square Gardena što se tiče dvorana za event, druga u svetu, da. Prilike tako, ne, znači ona multipurpose dvorana nije nova, nije baš ono super moderna, ali je zato zahvalna, kažu, akustika i sve to kako ide. Nisam imao priliku da gledam ništa u Sport Palace-u, žao mi je. Ja sam gledao Antwerpen poslednji put kada su igrali u onoj staroj hali, čini mi se da to nije bio Sport Palace i igrali su protiv Crvene zvezde, kako se to završilo, možete potražiti na YouTube-u, tražite, beš Saša Stefanović, jer tako je bio tada jedan od vinovnika. Bila je dosta interesantna tuča, Kup Koraća 2001. Ja mislim da je tako nešto bilo, 2001. Imate na YouTube-u dosta interesantan snimak, ko nije pogledao, eto. No, ta Zvezdina ekipa imala dosta potencijala za tu vrstu igre. Šljivančanin, da. Preković, Amerikanac, koga sam čuo tada i nikada više, Fishback. Da, Damian Fishback. Mislim da je sad neki college analista ili tako nešto. Jeste, na ESPN. Da, na ESPN. Evo, ja pozdravam i Šljivu i Preko i Saleta. A Vujenić još nije otišao u Partizan u tom momentu, mislim da je to poslednja sezona. Trener Steva Karadžić, ako se ne veram. Moguće. I moj drug iz srednje, pozdravljam i njega, Miloš Cvetić, koji je... Doktor. Da, sad je doktor, čini mi se tako nešto, tako da cvele pozdrav za tebe. Da se vratimo na zbivanje u Antwerpenu i FIBA Ligu šampiona. Selektor Aleksandru Đorđević se nije potrefilo da uzme evropski trofej sa Fortitudom. Tako da je uzeo evropski trofej sa Virtusom umjesto toga. Interesantno finale. Virtus ovako, atletski su dobro odigrali, ja bih rekao. Pa, Kevin Panter se pokazao da je igrač koji može da igra na višem nivou. Sjajan strelac. To smo se uverili prošle sezone. Prva Rosa, Radom Pajek, njegov drugi trofej i sa Ajekom i Otini osvojio. Posle onog polufinalnog duela, mnogi su smatrali da ekipa Tenerife zbog iskustva i ekipa već koja je osvajala ono premijerno izdanje na svom parketu, da su favoriti, ali ja sam verovao da Sale Đorđević sa Virtusom može to da uzme. Pre svega zato što je dobro spremio utakmicu. Defanzivno je Virtus izgledao jako dobro, atletski si rekao, ali u polufinalu defanzivno Virtus izgledao jako dobro i apsolutno zasluženo osvojio taj trofej. Ono što bi ja rekao da je organizacija bila na vrhunskom nivou i tek ta jedi naš kolega rekao, oni to su, sam čuo je jedini kola, da je neverovatno da taj sukob između FIBA i ULEB-a traje toliko dugo kad su tolike pare uložene i na koji način je sve to organizovano tamo. Imao sam priliku pričam sa nekim NBA scoutima koji su bili u dvorani i kažu da je dvorana izgledala nestvarno, cela organizacija od hotela, od usluge u samoj dvorani zaista na vrhunskom nivou.
I eto, možemo samo budemo sreći što je Saša Đorđević sa Virtusom osvojio to i povratak Virtusa na veliku scenu. Informacije koje ja imam da Zanetti kompanija, odnosno Sega Fredo, će uložiti veliki novac naredne sezone, da će imati možda i dva no limit ugovora, da će pokušati se igra Eurocup, iako je predsjednik kluba rekao da će ostati u FIBA Ligi šampiona. Tako da ono što može sve da nas raduje, istinske ljubitelje košarke, da se i Fortitudo vrati u prvu ligu, da će imati onaj derbi Bolonje naredne sezone koji je... posljednje dve decenije i što se tiče evropske košarke u istoriji bio jedan najbolji gradski derbi. Eto, najveći. Kad smo već spomenuli Zvezdu i Antwerpen, eto da kažemo da možete da nađete i još jednu interesantniju tuču iz evropske košarke. Govorimo o onom čuvenom četvrtfinalu Euroligi 98. Baš bolonski derbi, čini mi se da je bila druga utakmica ili tako nešto. Ili prva čak. Naćete, malo je teže se naći, ali trašten italijanskom, znači kaže se Risa la Eurolega ili tako nešto, Risa valjda tuča, nije bitno, imat ćete zanimljive snimke, Danilović kako juri Carltona Myersa okolo i Savić koga zadržavaju da ne ubije Gregora Fučku, ali to je nekad bilo tako, sad se igra dosta čistije rukove. Nije se samo igra promenilo poslednjih 20 godina. Možemo sada da pređemo preko okeana. Ovo prvo, imamo NBA finala je konačno postavljeno na svoje mesto. Na istoku imamo Toronto Raptors-e, koji su eliminisali analitički projekat Mike'a Budenholzera koji se zove Milwaukee Bucks. Prvo finale za grad Toronto još od 93. Toronto Blue Jays-a, čini mi se. Dve vezane titule? Da, koji su 92. i 93. imali vezane titule u Major League Baseballu. Maple Leafs-i dugo čekaju. Maple Leafs-i čekaju pola veka, čini mi se. Da li 53. posljednji put kad su svoje titule? Mislim da je 67. ili tako nešto. Nije bitno, ali puno čekaju. Dobro, oni su bar sad krenuli nešto malo bolje. Da. Ali, Ivane, utisci u Torontu. Pa, očigledno izuzetan posao Masaija Ujirija kada su doveli Kawhija Leonarda letos. Mnogi su, pa ne mogu da kažem da su se podsmevali, ali ipak trebalo imati hrabrosti. Ja mislim, rešiti se DeMara DeRozana, ipak je bio neki oslonac ekipe i sve ostalo. Mnogi su im smatrali da to možda nije baš idealan potez, da će on sigurno otići, da će ovo, da će ono. Međutim, evo, doveo ih je do finala i stvarno igrao fantastično i tu i pod povredom, šta već. Četiri utakmice za redom i to kako odigrati ovu poslednju. Dobro, sad da se ne vraćamo na koš za pobedu u prethodnoj rundi. Da, onaj protiv Filadelfije. Sa klupe tamo, iz mrtvog ugla. Ali ovde 17 skokova, 7 asistencija u poslednjoj utakmici. Zaista je pokazao da igrač koji evidentno može, jeste istok i slabiji i sve ostalo i cela ta priča, ali pokazao je da igrač koji može ekipu da dovede do finala, evidentno. Sada jasno je da su veliki outsideri ovde i čak i bez Durenta je Golden State ogromno favorit, ali stvarno svaka čast Kawhiju Leonardu i plus dobro, razvijanje Pascala Siakama koji je očigledno bio izuzetan potez za draft pre nekoliko godina, kasno izabran i sve ostalo. I ovi sitni potezi tokom sezone, Marc Gasol i tako to, zaista sjajan posao ljudi tamo u Torontu i mislim da su zasluženo osvojili ovo istok. Ja mislim da su najbolja ekipa tamo. Siakam, ja mislim, prvi kandidat za Most Improved. No dobro, ima nekoliko, da. Dijano Fox se to spominje, čini mi se isto, ali mislim da će Siakam to uzeti bez problema. Viš, interesantno je, izvinjam se, interesantna je medijska percepcija sada kada je Kawhi Leonard tradovan iz San Antonija. Mahom su mediji pravili šale o tome kako Greg Popović proteruje Kawhija tamo gde on nikad ne bi otišao sam. Uvijek se spominje, je li rodna Kalifornija za Leonard, ako mislim odavde nekako. Južna Kalifornija. Da. Uvijek se spominje, znači ovi Lakers i Clippers i ta priča, međutim ovaj ga kao proteruje ga u Toronto, međutim evo godinu i po dana prođe. Zato što mislim da Popović ima malo onu medijsku percepciju što kažeš kao Bill Belichick u NFL-u gde kada on traduje nekog igrača, ovo je gotovo i tako to, mislim, ovo to apsolutno nije bio slučaj. Pogotovo su mislili kao, dobro, za neupućene taj njihov odnos je bio dosta čudan, Kawhi se nije javljao na telefon, valjda 6 mjeseci pa je... Dobro, i Kawhi je sam po sebi, Kawhi je jako drugačiji, da. Razvlačio neku povredu, da li je imao, nije imao. Bio je u Njujorku sa svojim timom, kad kažu njegov kamp, onda sve tako jasno. Tako da, kad je on poslat, verovatno mimo svojih želja u Toronto, svi su mislili, Beliček, Popović mu je smestio. Jedan Hrvat, jedan Srbija, ovako ih ono mešamo, da. Ali, rekao kao, smestio mu Pop, međutim, evo sada, ni ono što sam par puta rekao Srđinom, meni je dao da ne bi bilo nepretjerano čudno da on ostane u Toronto. Uzevši obzir da koliko je zdrava organizacija tamo, svi igrači dođu u Toronto, baš hvale i grad i organizaciju i navijače i sve to što je.
To je veliko tržište. Ljudi zaboravaju kada se priča o New Yorku, Los Angelesu, Toronto je ogromno tržište. I ono što pričaju ljudi u Americi, on nema grad iza sebe, ima celu državu iza sebe. Gde su restorani rekli da, da može da jede džabe do kraja svog života i kako god. Mislim da njegova odluka nije bazirana samo na tome što će raditi u finalu i da se nisu plasirali u veliko finale. Niko ne zna, s obzirom smo pričali koliko je čudno šta će onda uradi. Ali ima smisla da ode u Los Angeles da igra sa LeBronom, ja to ne vidim da će se dogoditi. Clippersi koliko god su se digli, će uvijek biti drugi tim u Los Angelesu, tako da on ima priliku, a ono što je najvažnije je da je na istoku mnogo lakše doći do finala. Ono što je Toronto i vratio se na tu seriju sa Milwaukeeom, u najavi tu Ivan i ja smo pričali da je Milwaukee tu favorit zbog jače klupe, ono što je bila snaga Milwaukeea, ne samo Giannis. Jer Giannis i Kawhi će negde da odigraju na svom nivou sve utakmice, praktično jeste Kawhi potpuno nadigrao Giannisa, ali ono što je bilo bitno za Toronto je uloga Freda VanVleeta koji je pogađan šutove posebno u Milwaukee. Čim je jedan od igrača iz Toronta sa klupe uspeo da pokrene ekipu Nicka Nurse, koji će biti i selektor Kanade kako stvari stoje, Toronto apsolutno zasluženo u finalu, ima prednost domaćeg parketa, šta može protiv Golden State-a? Vidjet ćemo. Lepo što si pomenuo Fred VanVleeta, jedna simpatična anegdota, pre čini mi se 3 godine ili 2-3 godine, pričam sa Aleksandrom Đikićem i on je valjda trenirao Toronto tada u letnjoj ligi i bila neka glasina da VanVleet može dođe u Evropu i Partizan se čak spominje. Da. I ja pitam, reko, šta misliš o ovom dečku? Kaže, misli, normalan kakav Partizan, kaže, računuje na njega za sve pare, kao to je veliki projekat, ovo ono. Došao na naplatu čovjek, šta je pogodio, valjda 10 trojki iz 14 pokušaja posljednje dvije utakmice, nešto je baš ono, ili više, ja samo jednog pogodio 7. To je bilo ključno, baš to što ti kažeš, ovi što ih Shaq i Barkley zovu Adams, ovi igrači koji obično na toj playoff sceni kod kuće odigraju svoje, ali nestanu u gostima, eto on se pojavio u Milwaukeeu, pogodio i onu malo srećnu jednu trojku i ovo i ono i... To je prelomilo. Na jako je bitno i Golden State godinama unazad i ove titule koje osvajao, jesu to i Curry, i KD, i Clay, i Draymond Green, ali uvijek si imao nekog Iguodalu, Shona Livingstona u nekim trenucima, moraš da imaš i Michael Jordan imao pored sebe taj supporting cast, što kažu, to je jako bitno za osvajanje titule, ne samo u NBA, u svim profesionalnim sportovima u Sjedinjenim Američkim Državama. Warriors i bez Duranta potvrđeno, barem za sada prvu utakmicu. Moguće je da će se Boogie Cousins vratiti, on je pod znakom pitanja. On je pod znakom pitanja, u svog slučaju pre ili kasnije, ako se serija produži, možemo ih sve da ih vidimo, što bi se reklo. Pa verovatno zavisi od toga i šta će uraditi, jer ako dobio prvi meč, pretpostavljam da će preskočiti Durant i drugi. Da će ga sačuvati za treći ili tako nešto, ali nezgodan je list, evo vidimo i da tome Perperoglu, verovatno nije tog intenziteta povrede bilo kod Durenta, ali odmah sam znao da se neće desiti ono što su oni pričali, da će da se vrati sledeće nedelje odmah za finale zapada. Da, jer ono je bilo očigledno da nije bio Grč. Da. Sad bi Warriors se potpisali za povratak onog 2-3-2 formata, čini mi se. To... Da završe u pet, da. Da završe u pet. Mislim, da se ne vraćaju. Da. Da se prešaltamo sada na centralnu temu emisije, što će biti NBA draft, znači lutrije izvršena. I prvo da kažemo kako ide ona barem prvih nekoliko pikova loterija. Znači prvi pik je New Orleans, malo mimo svih očekivanja. Drugi pik je Memphis, treći pik je New York, tek treći. Četvrti su Los Angeles Lakersi, peti je Cleveland, šesti Phoenix, sedmi Chicago, osmi Atlanta, deveti Washington, deseti opet Atlanta i tako dalje. Da ne idemo sada previše... A mogo si bar do 14. ako pričaš o loteriji, slobodno. Ajde, šta ima? Miami, Charlotte, Miami, Boston, čini mi se tako neko ide, jel da? Minnesota, Charlotte, Minnesota, Miami. Minnesota, Charlotte, Miami, Boston. Sacramento Kings i bez loterije pika, zahvaljujući onom tradu za neke stoska se čini mi se i nekim Sacramento pik je bio 14. što je otišao u Boston. Da, neki gresi gresi prethodnih i sadašnjih uprava tamo. Dobro, to je uopšte poznato svuda. Imaće, čini mi se, 3 pika druge runde, ako se ne verim, jel da? Da, imaju poslednji Milwaukee, s obzirom da je Milwaukee bio najbolji tim. Nešto su dobili, nešto su svakako dobili. 60. Prvo, malo o samoj lutriji. Ivane, ovo je, čini mi se, prva lutrija u kojoj su 3 tima imala jednaki procenat šanse da dobiju prvi pik. Kako ti se to čini sada? Da li je to, neki su već posle kraja lutrije rekli, ovo je kraj tankinga? Šta ti misliš o tome? Da, izgleda da je sada najpametnije biti u sredini, mediokrisi, što bi oni rekli, da nešto tu igraš i onda i senke uskočiš na prvog pika. Valjda je bilo, mislim, da li sam pomešao, da li 0,06 ili 0,08% šanse da se dogodi baš ovaj redosled koji se dogodio da na kraju New Orleans završi prvi.
Verovatno je otprilike neki kraj tom klasičnom tankingu, da, ali opet i da se setimo i taj tanking kada pominješ, od kada je ovaj, znači od kada više nije coin flip od 85. Od Ewinga i tog, kažu nameštenog loterija, jel? Koji su prvi pikovi, znači od kada je Lutrija doveli svoje ekipe do titule? Duncan Robinson, San Antonio, 87. 97. Znači oni su koliko čekali Robinsona da dođe još jedan da bi uzeli, i LeBron i Kyrie sada, znači to su četiri igrača u dve ekipe, znači šta je sa ostale 34 godine, nije ni taj prvi pik baš uvek bio garancija, ali kada je neko kao što je Zion Williamson ove godine, koji ne samo igrački, nego mislim da je ovo i marketinški ubedljivo najveći potencijal od LeBrona, ne znam da li box office sloziti, igrač, da. Da, koji će napuniti dvoranu istog sekunda, mislim da je ove godine taj prvi pik mnogo više donosio nego nekih prethodnih. Već je New Orleans prodao 10.000 sezonskih ulaznica. Nešto sam čitao tamo. Da, iako nije izabran zvanično. Ne, mislim, svi znamo šta se desi. Jel? Da, ja bi se vratio na tu lutriju, pošto mi nije me mrzelo da pustim ceo proces. Jako je čudno to, s obzirom su tri ekipe imale po 14%, Cleveland, Phoenix i New York. Jeste da nema tankinga, ali te neke ekipe nisu namjerno tankovali. Ne, sigurno. Što je jasno, Phoenix nije mogao dobiti utakmicu, Cleveland imao puno problema iz povrede Kevina Lava, to su timovi koji su u rebuildu i opet negde nisu zaslušali da biraju peti i šesti. Los Angeles koji je pokušavao sve sa LeBronom i znamo sve što se dešavalo tamo u front office, što se tek sada dešava, tamo je totalni haos, su došli nekako do četvrtog pika, a New Orleans, ja mislim da je to talija i magija Davida Griffina, novog generalnog menadžera koji Clevelandu donosio prve pikove. Neverovatno, vidjeli ste reakciju Alvina Gentrya u draft roomu koja je bila neverovatna, da New Orleans skoči toliko da dođe do prvog pika, pa i Memphis do drugog i eto Lakersi do četvrtog. Tu nije bilo, ja ne vidim ekipu koja je čisto tankovala tu, ni New York Knicksi koji su... Ja mislim da niko ne tankuje na parketu, da se razumemo. Mislim, niko tu ne gubi namjeru, ali deluje kao da neke ekipe su konstruisane, kao da... Tanking, ne budu u situaciji da previše da, pobude. Tanking je negde ekipa koja se bori u nekom trenutku za playoff, izgubi šanse i onda krene da tankuje. A ove ekipe koje su imale po 14% to nisu, oni su od početka sezone imali problema. To su ekipe koje su dobile ispod 20 utakmica. Ne zato što su tankovali, nego zato što su mogli da dobiju utakmicu. Tako da... Ali čekaj, ne bi bilo prvi put, mislim, pogledaj Filadelfiju koja se namenski stavljala u poziciju da nema rostere koji bi pobedili više od 20 utakmica. To je jasno, ali evo, jeste da neće biti tankinga, opet to što kaže Ivan, možda će pokušavati da budu u sredini te neke ekipe, opet dobiju šansu da biraju loteriju, a imaju već neki kor igrača za narednu sezonu. Vidjet ćemo, jako je bio čudan taj proces, to su po četiri kuglice, specijalno je napravljen bubanj koji se koristi za lutriju, sve američki državno da ima i rezervna mašina, i u tih 1000 kombinacija od četiri broja, najviše kombinacije su mogli da imaju te tri ekipe koje su imali 14%. Na kraju četiri broja koje su zvučene su pripala New Orleans koji bira eto, prvi imaće Ziona, da li će Anthony Davis ostati, to ćemo da vidimo. Ja, možda interesantnije od slavlja Gentrya koji si ti pominjao su... Steven Smith. Ne, dobro to. Nego, mislim, ova pobelela lica ovih ljudi iz ovih timova koji su imali 14% u pozadini. U prvom redu. Koji su uvenuli tu u trenutku. Da. Ne samo to, nego navijačke reakcije širom New Yorka. Mislim, ono, draft lottery party po New Yorku, ono da ljudi otprilike pravi 5-4. Ali... Mislim da oni više da će pojuriti Durenta, Irvinga, nešto tako, može i Davisa u nekom trejdu. Oni zavise od free agency-a i mesta koji imaju se ove kepu od draftane. Dobro, Irving se nešto u posljednje vreme približava LeBronu sve više i više. Baš me zanima šta će da bude. Eto, neću da psujem Kari Irvinga ovaj put, šalim se. Ali prošli put dobio sam kritike od bliskih prijatelja da sam možda bio preoštar prema njemu, tako da eto, neki zabere šta mu je srcu milo, što bi se... Očigledno i on previše komplikovan, možda ne kao Kavaj na neki drugi način, ali... Ne, ja sam rekao, njega treba poslati u neku, neko NBA izletište, tipa to Atlanta, Cleveland, nešto gde može da je odigra svojih, 30 poena, 10 asistencija, da mu niko ne visi nad glavom, da može da priča svaki dan da je zemlja ravna. Da, ali to je lupa gluposti, tako da... Da, videli smo ove sezone u Bostonu, kakav je on, mislim, igrački kvalitet nikada nije bio sporan. Ma, to je, ali... Terry Rozier je rekao, ako se ništa ne promeni, ja možda neću ostati. Tako da postoji... Jedino je Marcus Smart stao na njegovu stranu i rekao da, što se tiče tih liderskih sposobnosti, da nema potrebe ga mediji kritikuju, ali mnogi su rekli da je super talentovan igrač, ali jako težak saigrač. To se vidio, želeo je da bude sam svoj gazda, da se odvoji od LeBrona. Ta želja mu je uslišena, vidjeli ste kako je završio Boston, gde su praktično Gordon Hayward i on poremetili hemiju ekipe, koja je igrala mnogo bolje prošle sezone.
konsenzusni prvi pik je Zion Williamson. Nema tu šta mnogo da se priča. Sada, da li dolazak Ziona Williamsa u isto vreme čini Anthony Davisa jednim izuzetno atraktivnim trade chipom? I šta mislite, ovaj, da li bi on možda još da li bi njegova sudbina mogla da se odredi još na samoj noći drafta? Pa sad, da li možda i pre, da li na noći drafta, to sad ne možemo da pretpostavimo, ali ima nekoliko ovih ekipa koje bi očigledno dale sve za njega. Mislim da i sezona Lakersa, ti si to nagovestio u priči, pukla u tom momentu kada su bili da. Sve te glasine kada su bile za trade njega, gde bi oni dali otprilike sve sem Lebrona. I ispostavilo se da nisu bile glasine. I na kraju krajeva nisu ušli u playoff kada se sve sabralo, posle toga su potpuno pali i tako dalje i tako dalje. Sad Knicksi, Lakersi, Clippersi, Boston se pominje isto. Boston, da, dobro, verovatno će Boston sačekati da vidi sa Karijem šta će biti, pa onda dalje da vidi, ali ima tu nekoliko timova koji imaju municije da ga dovedu i koji bi njemu pretpostavljam bili interesantnije. Sada on je rekao da ne želi da ostane i pored toga što su dobili prvog pika. Ne znam šta da kažem, stvarno, ali Zion je, eto, na neki način simbolično, rekao bih, najznačajniji prvi pik, ja mislim, za ekipu koja ga je dobila od upravo Davisa. I sad, opet i u tom Jordansu nema toliko nekog talenta, sad tu je Holiday, tu je Davis, tu stiže Zion, sad, i oni bi mogli dosta toga da dobiju za Davisa i da krenu iz nekog početka. Mislim da je Gentry idealan trener, ne znam da li ćeš složiti za tako nešto, ali on će sigurno otići negde, sad da li će to biti pre drafta, da li posle, mislim da i nije toliko važno, konkretno za New Orleans, važnije je za neke ove druge ekipe, za Knicks-e, na primer, za, ne znam, Memphis, šta će biti sa Conley-em, pa da li će uzeti Morenta i tako, ali dobro, to ćemo posle ostaviti. Da, da, sve jedno, ja se slažem sa Ivanom, on jeste odlučio da ide, ali David Griffin, generalni menadžer, je jedan od najboljih, da se tako izrazim, ubeđivača u NBA-u. Izuzetno inteligentan čovjek koji može Davisu da plasira priču, odnosno pitch, i da ga ubedi da ostane. Uzeo je Trajana Langdona kao assistant GM-a, dakle njihov front office je izuzetno stabilan i sigurno ima viziju kako će izgledati kroz 4 ili 5 godina. Da li je to s Anthony Davisem ili ne, Zion će biti tu. On ako je odlučio da želi da ide dalje, neće uspjeti da ga zadrže, ali opet treba ostaviti to kao neku opciju također. Tako da sa Zionom New Orleans će procvetati. Meni je jako drago, jer to je small market grad, da jedan od takvih igrača ide tu, a ne u New York ili ovaj, negde drugo. Tako da, što tiče drugog pika, eto, krenuo je Ivan Ognjanović, Ja Morant, koji je... inače, draft ove sezone je jako tanak sa playmakerima. On je tu ubedljivo najbolji prospekt što se tiče te pozicije. Neko ko je mešavina Rasala Vesbruka i Alena Iversona, koji može mnogo toga. I Memphis će sigurno razmišljati o tome da traduje Mike Conley-a. Utah je izuzetno zainteresovana. Mike Conley ima jak ugovor, ali igrač koji može da da još puno toga i sam želi da se bori za nešto. A pre nego što se nastavimo samo o Ja Morantu, Zion, koliko sam ja shvatio, ne pravi pitanje da igra u New Orleansu. Pa ja mislim da je negde bio razočaran, da je razmišljao o New Yorku dosta i da je pričao kako je igrati u Madison Square Gardenu, da mu je to želja. O, igraće svakako sad. Da, igraće kao gostujući. Ali dobro, mislim da tu nema nikakve dilema, ona priča da će se vratiti na Duke, to apsolutno ne pije vodu. Ma nema kako. Da. A i ne delo mi da on lik koji će praviti problem da igra u New Orleansu. Ne. Njemu je samo bitno da je na terenu, da je tu lopta i to je to. Ja Morant, gledali smo u prenosu tokom March Madnessa u njegovu spektakularnu partiju. U prvom kolu je bio triple-double. Da. Bio je triple-double. Šta on donosi Memphisu i kakva će biti njegova tranzicija u NBA playmaker? Pa, kao što Igor rekao, znači ima potencijala da bude i strelac i izuzetan razigravač. Jer upravo to što vam već pomenuo, znači nema baš nekih idealnih playmakera tu. Kada se Darius Garland, koji je odigrao, ne znam, 4 utakmice na Vanderbiltu i posle završio zbog povrede kolena, pominje kao sigurni top 10 igrač otprilike, a pritom i on nije baš toliko dobar razigravač, ako ne grešim. Iz toga malo što smo mogli da pročitamo i saznamo o njemu. Znači, Morant je tu za slučaj da trade u Conley-a, siguran drugi pik, nema šta, i neko ko može stvarno da razigra ekipu, ko igra u nekom svom ritmu, to se videlo i na Murray State-u. I on je neko ko je prošao put od onako neinteresantnog srednjoškolskog prospekta, koji je na kraju krajeva i završio na Murray State-u, a ne na nekom jačem univerzitetu. Stigao dotle da je bio zvezda tih
prvih par dana March Madnessa, zaista i apsolutno mislim da je spreman odmah da donosi nešto dobro na NBA nivou. Da, potpisan Nike ugovor već pre drafta, tako da je što se tiče toga bezbedan, nevjerovatne atletske mogućnosti. Memphis će menjati stil igre, ono što smo gledali sa Zibom i Markom Gasolom i ti pozicioni napad i čvrsta odbrana da na mali broj posjeda toga više nema. Eksplozivan igrač koji će također privući publiku. Kažem, nevjerovatne atletske mogućnosti i definitivno se pričalo već da će biti biran iza Zajana, bez obzira ko bude na drugom piku. Naravno, Phoenixu bi bio mnogo bitan, pošto njima očajnički potreban playmaker, ali... Uz Bookera bi išao odlično. Da, uz Bookera i Aitona. Aiton ali ovdje, izvini, mislim da je idealan da se upari sa Jarenom Jacksonom. Da, Jaren Jackson odigrao sjajnu rookie sezonu, a da li mogu Conley onda igraju zajedno, i to je interesantno pitanje, s obzirom da su različiti tip igrača, vidjet ćemo sada to je na front office-u u Memphisa, da odluči on se da sluša ponude za Mike'a Conleya, jer obzirom da su i oni u nekom u polu rebuild fazi, ali poslije trejda Gasola, Cody Conley, onda je to totalni rebuild i u Memphisu. Evo, dolazimo do pika Knicksa, trećeg pika. U ovom momentu, ako kažemo da su prva dva zakucani, Zion i Jamorant, na trećem mjestu uglavnom pominje RJ Barrett. A i treće zakucano. Ja bih rekao da je treće zakucano. RJ Barrett koji je imao nekih izjava, čini mi se da je on kao NBA spremniji od Ziona. Nešto on tu malo se pere pred ovim ljudima iz New Yorka, da li ih teši otprilike, ono kao dobit ćete vi boljeg igrača i tako dalje. A kakvi su njegovi kvaliteti, one? Kakav je njegov igrački profil? Pa, da može da šutira dok mu ruka ne otpadne, to smo vidjeli na Djuku, ali zaista je sjajan strelac i... Čist strelac. Da, bez ikakve dileme i na kraju krajeva neko ko tu ima praktično ceo život uz tebe, Steve'a Nash'a i kao nekog idealnog mentora i slično i opet i Duke. I oca mislim, koji je bio reprezentativac. Naravno. I posle Duke'a i svega, on zaista jeste potpuno NBA spreman, nema šta. I uopšte Duke je nekako koncepcijski bio takav ove godine da su imali stvarno mnogo malo šuta i mislim da je to i kod njega i kod Kema Reddisha malo uticalo na neke lošije procente jer su mogli timovi da naprave zid u reketu i da puste gomilu igrača da šutira. I bilo je onih mečeva kada Zion nije igrao, kada je Barrett morao da ispaljuje 30 lopti po utakmici, jer jednostavno Duke sem njega i Reddisha u tim momentima nije ni imao igrača koji bi mogao bilo šta da iskreira za sebe ili nekog drugog u napadu, Jones koji je na playu bez šuta i tako dalje. Tako da su mu zbog toga procenti možda bili malo niži, ali sa ta 22 poena po meču je pokazao da apsolutno je spreman, mislim da doprinosi mnogo odmah što se poena tiče i NBA nivou. Da, mene brine samo taj njegov šut za 3 poena, posebno sa NBA trojke. Napadački on izuzetan, dosta poena je postizao, ono što bi mi rekli, na silu, zahvaljujući svojoj snazi, posebno u gornjem delu tela, namešta se konstantno na levu ruku, dosta poena postizao iz reketa. Levo ruku. Ne kreira za druge, kreira samo za sebe, lopta, obruč, to je to, ali čist strelac, New York to treba. New York treba i poeni u spoljnoj liniji. Mislim da je on, da njegova tranzicija će biti bezbolna, da je spreman odmah. Sve se glasnije pričao Kevinu Durantu u New Yorku. I o Kyrie-u, ajde, pričali smo o Kyrie-u, ne znam kako će izgledati, ovo je možda kraj dinastije Golden State-a što se tiče ove ekipe, cilj je da Curry i Clay ostanu, da se Clay oda taj, ne može više Supermax jer nije izabran. Eto, pominjemo bleda lica, evo još jedno. Da, to je bilo. Pa i meni je jako čudno to, iskreno, u trećoj petorci je mogo da bude. Pa mogo, i ja bih rekao. Ali vidjet ćemo kako će izgledati to što se tiče Golden State-a. Three-peat je velika stvar i obeležene su 3 godine istorije u NBA-u, tako da ćemo vidjeti kako će ta ekipa izgledati. Generalno, šta New York hipotetički može slediti? Ajde, neću kažem Durant, ali dovest će sigurno jednog jakog igrača. Dovest će RJ-a Barretta sa drafta. Šta New York konkretno može na istoku da urade sledeće zone? Šta mislite vi, kakva je vaša projekcija? Ako dođu Kari i Durant, pa... A dobro, ako dođu Kari i Durant, red, odmah u finale istoka ulazi, to je odmah jasno, takva je konferencija, ali ne znam da možda ne preteramo sa tim sada dizanjem, šta je bilo ono Lebronovog leta i na kraju je došao Amari koji je igrao 43 minuta po utakmici kod Antonija i povredio se, tako da ne znam, možda malo to hajpovanje Knicksa, da, istorijski gledano, njoški marki free agenti, to baš... Ko je posljednji dobio playoff seriju za Knicks-e, dobro, Carmelo je imao nešto malo pre toga, Marbury, mislim, to je bilo u nekom pretprošlom životu, tako da. Njima je potrebno nešto da pre svega da se psihološki dignu. Bilo je problema. Sada je mnogo zdravija situacija što se tiče managementa, odnosno front office-a sa Steve'om Millsom tu, tako da mislim će oni vući ok odluke. Da li će uspjeti da privuku, mislim, sam Madison Square Garden, sam New York City
može da privuče ta velika imena što se tiče free agency, a da li će se to dogoditi, ne znam. Ekipa koja je sada na okupu nije bog zna kako, imali su problema što se tiče prethodnih ovih pikova, Porzingis je otišao, Frank Ntilikina je draftovan visoko, ispostavilo se da nije to to. Čak Let su mu i zamenu dobili. Da, pokušali su i da ga šopuju. Dobili su sa Mitchom Robinsonom jednog dobrog igrača, Alonzo Trier koji je kasno draftovan i odigrao jako dobro. Kevin Knox je igrač koji će se razviti sigurno u vrhunskog strelca, ali on je godinu dve bio najmlađi igrač u prošlogodišnjem draftu, jako mlad, izašao sa Kentuckya posle prve godine. Tako da New York s obzirom na istok, draftovanjem RJ Barretta i dovođenjem, ajde kažemo, nekog od velikih imena, može se bori za playoff. Naravno, sve se menja ako dođu KD i Kyrie zajedno ili jedan od njih dvojice. Četvrti pik pravi poklon za Los Angeles Lakers-e nakon dosta turbulentnih zbivanja. Tu se uglavnom spominje DeAndre Hunter, ali ostavit ću vas da vidite šta treba ovom Lakers-ima, treba svašta, mislim, realno. Ja mislim da je to pik za trade, ali ajde. Za pokušaj za Anthony Davis-a. A ako ne uspe Davis, ne bi me čudilo da pojure, ne znam, nekog Bradleya Beala ili tako nešto. Da, da. Sigurno imaju rezervnih opcija spremno, da. Ne verujem da, posle ova tri igrača koje su očigledna prva tri, ne verujem da tu neko ko bi Lakersima nešto, ne znam, prelomio, ne znam koliko sad ove već sezone. Tako da mislim da je to u trejdu prilično izvesno. Mislim da DeAndre Hunter nije profil igrača koji bi se dobro uklopio u ovu ekipu Los Angelesa. Priča se o Dariusu Garlandu, jer njima je potreban playmaker, s obzirom da... Odustaju od Lonzo Balla. Pa ne da odustaju, nego okružili su Lebrona sa igračima koji ne mogu da pogode ništa i to je bio veliki problem. Znači njima nisu trebali playmaker, jer Lebron sam po sebi playmaker, pa trebali su da ga okruže dobrim šuterima i to je to. A sada je to je već što se tiče bivšeg Magica Johnsona, Roba Pelinke, Ginny Bass i ostalo tamo što god da se dešava. Darius Garland je neko koji ima i kažu obećanje, s tim što ja ne volim tu reč, a ima dosta toga na draftu. Bio je povređen, povreda meniskusa nije toliko strašan, nisu ukršteni ligamenti, 4 utakmice odigrao i dalje se procenio njegov talent na osnovu partija u srednjoj školi. Nema sumnje da je to igrač koji je drugačiji profil od Ja Morenta. Je igrač koji može da kreira za druge. E sada, u nedostatku playmakera, on je na toj poziciji drugi prospekt iza Morenta. Sljedeće tri pika, tri dosta problematične organizacije u momentu, Cleveland, Phoenix i Chicago. Šta bi po vama dvojci njima najviše pasovalo i kakve oni, šta oni mogu da vidi? Jer meni se čini da kada prođemo treći pik, da je drop-off u kvalitetu dosta Jeste velika je dilema, ne samo do kraja loterije, već i do kraja prve runde. Tu je sad... Dosta se priča o Kemu Redišu, jer tu bi negdje trebalo on do 10. pika. Još jedan igrač Duke-a koji ima neverovatan potencijal, ali dosta se priča o njegovim radnim navikama, o njegovoj želji da bude bolji, o napretku sa 207 cm sa takvim šutim igrač koji može da igra s polja, koji može, on je veliki rizik, velika nagrada kogo ga bude draftovao. Nestvaran potencijal ima, ali je bio uplašen u nekim utakmicama, nestajao je, opet nije mu bilo lako igrati posle Zajana i RJ-a u Duke-u, da je bio na nekom drugom programu da ima više lopti, vjerojatno imao mnogo bolje brojke i bio bolje kotiran. Tako da, tu dolaze sada i DeAndre Hunter i Jared Culver, sve zavisi kom timu šta treba. Culver sa Texas Tech-a, ja bih ga možda birao čak i pre RJ Barretta na osnovu potencijala i te pozicije. E sada, naravno sada je tu na timovima, workouti mogu mnogo toga da promene, bio je kombajn u Chicagu gdje su mnogi igrači popravili svoj učinjenik, su neki igrači posle prvog dana napustili, su imali obećanje kao Kobe White sa North Carolina. Sada menadžerske agencije organizuju workoute po različitim gradovima kako bi promovisali svoje klijente. Tako da što se tiče samih workouta, tu može mnogo toga da se promeni. Ne, naravno, kada pričamo o prva tri pika, ali dalje može dosta toga da se promeni. Sami intervjui sa igračima. Čuli smo već dosta o ovoj emisiji. Da. Šta pitaju sve ljudi tamo? Dobro. Tako da, može Ivan kaže šta razmišlja. Phoenixu očigledno potreban playmaker. Da li oni mogu nešto da traduju, to je sada veliko pitanje, s obzirom da imaju mnogo mladih igrača. Ali neki klasični, ne verujem da bi oni Kobe White gledali. Da. Ne verujem da on može uz Bukera da se uklopi, bar meni ne deluje, ne znam. Sada, što se Redisha tiče, tu još uz ovo što si ti rekao bih dodao i ono njegovo misteriozno neigranje na jednoj utakmici na March Madnessu, gde da. Na kraju ne znam da li smo ikad i saznali šta je bilo u pitanju, tako da timovi uzimaju, verujem, i to u obzir kada taj njegov stav
se gleda, koji ti pominješ, jer to nije baš nešto idealno kada ti na Duke-u, koji zna se da puca na titulu svake godine, odjednom ne igraš neku utakmicu na March Madnessu. Jeste mu bilo verovatno nezgodno da bude taj treći igrač u ekipi, ali isto tako se slažem sa tobom da ima ogroman, ogroman potencijal i da na kraju krajeva gde ćeš idealnijeg NBA igrača za današnju košarku od njega kad pogledaš njegovo telo, njegov šut, njegove fizičke mogućnosti. Calver, opet on je pomogao dosta Texas Tech-u da, mislim, mnogo nadmaši svoje realne mogućnosti tim stizanjem do finala i on možda nije skroz NBA spreman za ovaj prvi trenutak, možda kao ove trojka sa Duke-a, ali isto jako blizu. E sada, da li je on to što treba Phoenixu, opet verovatno ne. Lakersima verovatno ne, Clevelandu verovatno da. Da. Vidjet ćemo kako će to izgledati, ali tu opet ti trejdovi mogu tektonski da pomere celu priču ako se dogodi mogu, neki... Mogu sigurno, moguće će neki timovi da draftuju gore. Videli smo slučaj sa Lukom Dončićem prošle sezone, zbog čega je Atlanta ima dva pika u loteriju, tako da sve je moguće što se tiče, znači sa prva tri pika znamo dalje, sve zavisi kojoj ekipi šta odgovara, koje ekipe žele da traduju. Pored pika, pik je jako bitan u loteriju za koji može se traduje, jeste to što zavisi ko ima šta od na raspolaganju od igrača koji bi mogao da traduje, odnosno da napravi taj pekić da bi napao nekog, neko veliko ime u free agency. Šta može Atlanta da uradi? Oni imaju interesantne pikove, imaju 8. i 10. I oni su već pokriveni, recimo imaju playmakera. Da, imaju Treja Younga na kome će graditi budućnost, koji je odigrao sjajnu rookie sezonu. Herter koji je odigrao jako dobro sezonu. Collins koji je izrastao od jednog ozbiljnog igrača. Tako da možda bi oni mogli da traduju gore, imaju dva pika u loteriju, ne znam koliko. I još tri mogu... kasnije, al tako da, tri u drugoj rundi, tako da možda i potencijalna ekipa koja će draftovati Gogo Bitadze, to ćemo da vidimo. Gogo Bitadze uglavnom spominje negde krajem loterije. Ili krajem prve runde. Da, otprilike tako od 15. do 20. Ne krajem prve runde, tu oko loterija ispod 20. pika ne bi trebalo da padne. Jedan od igrača trebalo bi da imamo, po mojim informacijama, tri pika iz Evrope u prvoj rundi. Prvi će biti Sekou Doumbouya, definitivno igrač koji je nastupao za Limož ove sezone, koji posebno na kraju sezone odigrao jako dobro, koji ima kvalitete da se razvije u izuzetnog defanzivca na svojoj poziciji. Pre svoga, sličan je profil igrača kao Nazir Little sa North Carolina. On bi trebao da ide unutar 10 pikova. Sada koja od ekipa, ne vjerujem ni da on može odmah da pomogne timu, ali sigurno ima veliki potencijal kada još doradi neke stvari napadački da bude jako dobar igrač na tom nivou. Goga Bitadze, što se tiče centara, je tu napadački najtalentovaniji. Ima igrača koji su atletski mnogo bolje njega na toj poziciji. Jackson Hayes sa Texasa, Gafford sa Arkansasa, čak i Bruno Fernando sa Marylanda, ali što se tiče na igranje na niskom postu, to potencijala šuta za 3 poena i nekih napadačkih karakteristika, Gruzijac je tu najtalentovaniji centar i ne bi se iznenadio da bude biran u loteriju. Ti spominjao draft combine koji je bio desetak u Chicago. Chicago, da. A jedan od igrača koji se spominjao prvih dana combine-a koji je podigao svoj status tamo je Luka Šamanić, na primjer. On je dosta ovaj, kažu da je igrač Hrvat koji trenutno igra za Olimpiju, čini mi se. Tako je. On je dosta podigao svoj stok, što bi se reklo, i još jedan igrač koji se spominje u toj kombinaciji, Adamo Koka, također, koji će ići u drugoj rundi, verovatno. Adamo Koka nije bio na kombajnu, ali Luka Šamanić je definitivno, ja sam čak i gledao neke klipove, odigrao izvanredno, to je igrač koji igra na poziciji 4 sa tom visinom i atletskim mogućnostima koje su dovoljno dobre za NBA nivo. Mislim da je on svoje ime ugurao u prvu rundu, da se tako izrazim, zbog dobrog kombajna. Nije igrao finalnu seriju za Olimpiju protiv Primorske, nije se dakle vraćao iz Sjedinjenih Američkih Država. Adamo Koka, po meni, to je kasno druga, možda i ne bude draftova, možda bude povukao svoje ime, on ima još jednu godinu eligibility-a. Tako da, što se tiče Adamo Koke i tih igrača Mega, on bi mogao da bude biran kasno u drugoj rundi. Sve zavisi koji su timovi spremni da ga draftuju i stešuju, što kažu. On se vraća naredne sezone u Gravelin sa kojim ima ugovor. Da li će igrati tamo naredne sezone, vidjet ćemo. A Luka Šamanić bi trebao da bude biran u prvoj rundi. Njegov stok, što bi rekli, je baš skočio posle ovog kombajna. Da, da. Kasno prvo negde od 25 do 30, bih ja rekao.
Da li bi on odmah došao u NBA ili bi bio stešovan, isto što misliš? Ko draftuje tu, sigurno bi došao. Da li bi igrao G League kao što Džana Musa ove godine igrao za Brooklynovu filijalu, ali ti pikovi koji su birani u prvoj rundi, tu nema steša. To niko ne draftuje da bi stešao. Čekaj, zar nije Milutinov nešto bio ste? Dobro, šalim se, naravno. Da. To je bio specifičan slučaj, šalim se. Mislim da ove godine to neće biti slučaj, baš što se tiče prve runde. Da li se spomeni još neko od evropskih igrača ili daj da kažemo svetskih igrača, to recimo ti mogu da kažem Štivano Hačimori, koji je isto tu negde se vrti oko 10. pika recimo. Ali pre nego što krenemo o njemu, da li postoji još neki evropski igrač po vama koji bi mogao da se pojavi? Prvo rundu smo pokrili, ali negde u drugoj rundi bilo gde u ovom momentu. Ajde, Ivan, ispriča prvo Hačimori, pa ću ja o Evropljanima. Da, dvojica igrača sa Gonzagi su tu vrlo, dobro, ima nekoliko još, ali za taj deo su Clark, koji mnogi ga sastavljaju kao idealnog nekog saigrača za Karl Anthony Townsa, s obzirom da je Clark neko ko tu može sa strane pomoći da bude dobar bloker, da bude komplement Townsu u odbrani koju ovaj nešto ne igra previše, da. Sada, da li će ga Minnesota koja ima 11. pika zaista pokupiti ili nešto drugo njima tu interesantno, verovatno zavisi od ovog prethodnog dela drafta, i Hačimura isto sa Gonzage, ovako odlične fizičke predispozicije, šut za 3 poena koji čini mi se još popravlja nekako Hačimura kako odbiče sezona, i on je definitivno na svojim fizikalijama, rasmo ruku odličan na merenju, je neko ko je isto spreman odmah čini mi se da pomogne u NBA-u. Mislim da tu nema nikakve dileme, za njega se tu isto projektuje lutrija. Sada da li će to biti neki Charlotte, Miami, u Miami-u dosta brinu o tome koliko je igrač fizički spreman, to je ekipa koja izuzetno dobro sprema, na kraju krajeva Petrelli, sve je jasno, igrače koje pokupi, tako da verujem da će i tu uticati nešto kada budu razmišljali o njemu, ali definitivno igrač koji je isto potpuno spreman, mislim da odmah zaigra u NBA. Hačimura gledat ćemo na svetskom prvenstvu najverovatnije, zar ne? Trebalo bi to, da. Nisam nešto ovih dana ispratio da li nešto da, bilo, ali... Ne, nije se ništa menjalo. Reprezentativac Japana, tako je. Rajko Toromen je također pričao o njemu kao izuzetnom talentu i on je generalno spominje Japan kao zemlju koja napreduje, ali eto, bit će to interesantno gledati Nika Fazikasa i Ryo Hačimuru kao ovaj... Biće zanimljivih igrača u tim, da kažemo, manjim ekipama na svetskom prvenstvu. Australija, s obzirom na reprezentaciju. To nije manja ekipa. Ne pričamo o manjim. Pričamo o sastavu reprezentacije. Ne, svako je sastavu. Koliko imaju? 9 NBA igrača, šta? I Kanada će sigurno doći. I to kojih? Kanada ima potencijal da napravi 2-3 reprezentacije, da. Dobro, kod njih je pitanje duše, oni su ono, vide se jednom godišnje, tako da pitanje... Problem je tu dosta u savezu, ali da ne ulazimo u to koliko se brine o sobi. Od evropskih igrača sada tu je dosta diskutabilno u drugoj rundi. I imamo rekord ove sezone, 58 igrača iz Evrope se prijavilo za draft. Ono što ja mislim da to mora da se promeni, jer ne može baš bilo ko da se prijavljuje za draft. I to ja kad sam igrao u moje vreme, to nije moglo. Znači, ako ispunjavaš što se tiče godina uslove, prijaviš se, pa šta... Moram te prekinem. Prijava za draft je bukvalno prijava. Tako je. Ono, napišeš ja hoću i daš. Tako je, zajedno sa agentom prijaviš i imaš pravo, eto nismo pričali o tom deadline-u, do srede imaju pravo da se odluče college igrači da li ostaju na draftu ili se vraćaju. Ono što je promijenjeno što se tiče college-a, Ivan, je li tako da možeš i da angažuješ agenta, da, opet da, budeš, da se vratiš i da po NCAA pravilima imaš pravo da se vratiš na college. Za Evropljane je to 10 dana pre drafta, dakle 10. jun, pošto je 20. juna draft u Barclays centru u Brooklynu. Ja bih uveo jedan finansijski aspekt, da trebaš da platiš, da se prijaviš i da ti se pare ne vraćaju ako se povučeš. I to je to. Od 58 igrača iz Evrope, tu 60-70% nema šta da traži na draftu. Jasno. Ako i toliko. Tako da, interesantan je raspored ekipa koje biraju na početku druge runde. Evo gledam ovaj papir da Philadelphia, tu ima 2 pika, 33-34. Igrač koji bi mogao da bude interesantan tu je Davida Servidis iz Lietuvos Ritas. Ja imam informaciju da on želi da napusti Ritas, da i agent traži neko obećanje da bi želeo odmah da dođe u NBA, da li je to G League i tako dalje, tako dalje. Boriša Simanić se naravno spominje iz Crvene zvezde, koji ima još jednu godinu prava, odnosno eligibility, jer je rođen 98. godine. Vanja Marinković, njemu izlazna godina i mogu da vidim da će neko od 55. do 60. da izabere beka šutera iz Partizana. Nikola Mišković iz Mege je isto neko ko je interesantan u drugoj rundi. Ima tu još nekoliko igrača, Joshua Biesi iz Nemačke, igrača koji bi mogli da budu birani, je sada zavisi, pošto su agenti tamo pričaju da li će neko dobiti obećanje, ne, da li će se povući sa drafta.
dosta toga zavisi od same priče sa klubovima i od naravno workouta o kojima smo pričali. Tako da ima evropskih igrača koji bi volio da su šunjaju drugu rundu. Ja sam nešto u konverzaciji sa skautima, sa ljudima iz košarke, pričao da bi negde 7-8 igrača iz Evrope moglo da bude birano. Nismo spomenuli Alena Smajlagića koji igrao G League ove sezone za Santa Cruz Warriors u filijalu Golden State-a koji je izabran na G League draftu i ove godine eligible za NBA draft. Ima tu priču da će čak možda biti izabran kasno u prvoj rundi ili u drugoj, s obzirom da je sasvim solidne brojke imao u razvojnoj ligi i da je napredovao igrački i da ga mnogi skauti iz NBA cene. Dobro, čuli smo dosta o evropljanima i o internacionalnim igračima koji će učestvovati na draftu. Ivane, šta ti misliš, ko je od college igrača, pošto je to ovako tvoja uža specijalnost, ko tebi je to interesantno da se zaglavi negde ono krajem prve runde ili da napravi neki impact, što bi rekli iz drugi? Sada smo baš malo prije komentarisili na zvojici jedan igrač koga volimo, sa North Carolina, Cameron Johnson, on je transfer sa Pittsburgha, on je tu među najstarijim igračima koji će biti draftovan, ima već preko 23 godine jer je bio transfer, pauzirao jednu godinu i tako dalje. Fantastičan šuter, zreo igrač, sad, možda mu odbrana nije na nekom baš ono nivou koji se traži od tih vrhunskih NBA krila u današnje vreme, ali ja mislim da će on biti izuzetan za ekipu koja ga pokupi, on je neki kraj prve runde tamo iza 20. mesta. Da, može da bude stil, što kažu. Da bude kazno lira da izraste u... Popularni sleeper, što bi. I iskreno, meni se sviđa Keldon Johnson za Kentucky, a on je, pominjali smo igrače koji su se dizali, Keldon Johnson je jedan od onih koji su padali, on je na početku sezone bio lutrija, sad je malo pao niže. Kao i na Zir Little, da. Da, kod Little je malo i do nekih stavova njegovih. Sada je pričao na ovim intervjuima koje si ti pominjao da nije mogao da se snađe na North Carolina zbog trenera, kao da mu nije odgovaralo tamo. Nije sad on nešto negativno tu prozivao Roya Williamsa iz stručnog štaba, ali kao da mu nije odgovarao sistem. Recimo, Kobe White sa North Carolina je perfektno odgovarao sistem za njegovu igru. Da, ali to je alarm ako u jednom takvom sistemu da, ima problema. Znači da ne može da procesuvira previše informacija. Verovatno i do toga, ali kada pogledate telo i fizikalije na Sira Littla, mislim da tu... Da, taj je defanzivni potencijal i on je mnogo bio bolji igrač u srednjoj školi i tada je bio projektovan kao top 5 pikova, ali ova sezona na North Carolina nije baš bila toliko dobra. Mislim da je kvalitetni napadač nego što je to pokazao, fizičke mogućnosti neverovatne, da može da brani sve četiri pozicije u modernom NBA-u. Još koga bih pomenuo, Tylera Heroa sa Kentuckya, kada da. mi smo prenosili onu utakmicu sa Bahama, Mega Kentucky, još tamo u avgustu, ne znam kad je bilo, i tu je on bio kao prijatno iznenađenje, odigrao dobro nešto, par mečeva, ono, fantastičan šuter, i on se značajno podigao, on se digao na neku sredinu prve runde sada. Da, u nedostatku šutera, u NBA na draftu svaki šuter, svako ko možda bude JJ Redick, potencijalno ima veliku vrednost, kao i Ty Jerome sa Virginije, koji jeste vrhunski šuter, ali može da bude i taj secondary ball handler i da učestvuje u napadu. Za jednog igrača Bele Puti izuzetno interesantan za kraj prve runde. Ali ono što je misterija, to Ivan i ja ću pričat ćemo malo o njemu, bol, to je najveći znak pitanja trenutno. Da, a teo sam da kažem Virginiju, kada si pomenuo Kyla Gaja, beli igrač, kad si već pomenuo to, on je kasna druga runda, da. Ali jedan od sigurno najboljih šutera, čisti šutera. Da, ali za Evropu idealan, već možda za Evroligu odmah. Verovatno, da. Pa igrači sa Virginije koji su tu u Evropi, Anthony Gill koji igra doktorski odmah od prvog dana u Evropi, mislim, nije bilo ne dileme. Da, gledao sam juče Kiva Michela slučajno, iznenadio sam se. Bol, sin ovaj, slavnog oca. Manut Bola, da. On je 215, mislim da se vodi 7-1, raspon ruku nešto... Neograničen. Nije tako fall, ono, 245 koliko je već izmeren, ali... ogroman. Kod njega je sada opet neko pitanje tu. On ima prvo veliki znak pitanja stopalo, zbog stopala kada igraš te visine pauzira, to je odmah red flag, što bi rekli Amerikanci. Druga stvar, vodio se na Oregonu, se vodio kao 235 težina, a sad se odjedno su ga izmerili 238 funti, sad je mogao da izgubi valjda 15 kila dok nije igrao zbog te povrede, šta je već. I druga stvar, opet, koliko se zalaže, koliko se trudi, koliko želi da radi. Ali opet igrač te visine sa dobrim šutem za 3 poena, to se u današnjoj ligi ne propušta. Da, neverovatan potencijal, rana povreda, dosta se priča o njegovoj lenjosti i radnim navikama. Jedan inteligentan momak, neverovatno ima taj skill set za svoju visinu. Što se tiče toga da posle defanzivnog skoka može da povuče kontranapad, otvori kontranapad kao playmaker, da igra s polja, da igra unutra. Građa je veliki problem, da li će biti u stanju da nabaci kilažu, a
da izbegne povrede za donji leđa, kolena. Ekipa koja ga bude birala će morati da čeka, vjerovatno kao što je čekala Philadelphia sa Joel Embiidom godinu, dve, ne kažem da će biti igrač na tom nivou kao Joel Embiid. Može da završi kao tone maker, ima sličnu građu kao on i sličan profil igrača, ali on će biti unutar 10 pikova. Neko će ga draftovati na osnovu potencijala, to je sigurno. Tako Fall, koga si upravo ti spomenuo, Ivane, koji je u nedavnom intervju rekao kako se mnogo zahvaljuje Bobanu Marjanoviću jer je otvorio perspektive za igrača te visine i tih dimenzije. Da, on je odlično se pokazao ovih dana na tim kombajnovima i ostalim stvarima. On bi mogao da bude neka kasta druga runda, mislim da posle svega ovog što je pokazao sad. I ono što smo govorili tokom sezone, retko kada vidiš igrača te visine koji je tako nekako... Koliko je zapravo stvarno? On se vodi 7-5, ja mislim, ali tako? Da, to je 2,5 više od Bobana. Da. Pa da, znači, ako je... Boban je 7-4. Da, to je 225, na primjer, na 226, da. Ali igrača te visine, kada vidiš da je nekako i skladno građen, čak i sada i trči lepo nekako. Ne, izuzetno pokretljiv za svoju visinu. I snalazi se dobro pod košem. Ali i sve. Opet to ništa ne znači, videli smo kako su Bobana Marjanovića koristili i Clippers i Philadelphia. U nekim trenucima igre takve igrače možeš da koristiš sa klupe u zavisnosti šta ti odgovara i kakvi su ti matchupovi na drugoj strani, ali jednostavno da pričamo 15-20 godina unazad ne bi bilo dileme da bi ti igrači bili izuzetno visoko na draftu i bili korišteni bez obzira koliko su još sa takvom mobilnošću su ti igrači primorani da bi opstali u modernoj košarci, da budu pokretljivi kao što je taj Taco Fall koji je na kombajnu te workoute odradio perfektno. Igrač koji je dosta napredovao, odnosno digao svoj stok kao što pričaš, je Mfondo Kabengele sa FSU-a koji je igrao, imao dobru koleđ sezonu, on je nećak Dikembe Mutomboa. Strašno je odradio kombajn u Chicagu, njemu se pričao na početku sezone, možda da neće ni biti draft, ali kasna druga runda. Sada je tu negdje između 20. i 30. pik, sigurno, kome treba krilni centar sa takvim fizičkim potencijalom. Dobrom glavom. Momak koji je izuzetno obrazovan, koji je odrastao u okolini Toronta, koji je neverovatan radnik i koji je sve na rad praktično. Bilo je priče o njegovim kolijama, zato što svi će tražiti medical i to je jako bitno. U samom procesu drafta nismo pričali o tome, znači medical mora da se dostavi od tima i ekipe koje ne dobiju medical nekih igrača ne žele da uopšte ne razmišljaju o njima jer je to jako bitno. Tako da on zdravstvenih problema nema, kao smo pričali o Bolu, o Garlandu, igrači koji izlaze iz povrede, nikad ne znaš što možda dobiješ od njih naredne sezone, odnosno i u budućnosti. Kad si spomenuo medical, izvini Ivane, samo koliko je to zapravo bitno, jedan od indikatora Sacramento je bio, čini mi se da im Luka Dončić nije poslao medical, na primjer. Tako je. Tako da ono, ako ne dobiješ medical, ne razmišljaj. Neki to koriste to u ovom slučaju konkretno kao i opomenu. Imaju timovi koji, ima igrači koji u dogovoru s agentima ne žele da workoutu iz određene timove. Da. I opet je to je bio sa Shea Gilgeous Alexanderom slučaj prošle sezone koji, na primjer, nije teo dođi u Cleveland na workout jer je želao da ide u LA. I to je bilo jasno koliko dana. Taj tim neće ga draftovati sigurno. Njegov rođak Nikhil Alexander Walker, kada si ga već pomenuo, kasta prva runda, odličan šuter, neko ko može da, vrlo pametan igrač, isto rekao bi se, Virginia Tech može da pomogne i na jedan, ali izuzetan šuter, neko ko će tu značajno pomoći ekipi koja ga uzme u kasnoj prvi rundi, nego kada smo pominjali ove kombajne i to 5 na 5 je odlično Claxton sa Georgia odigrao, njega smo isto pominjali, jedan vrlo interesantan igrač, tamo je Tom Green, bivši trener Indiane, trener i Marketa, Dwayne Wade je trenirao na Marketu i u nedostatku nekih kvalitetnih bekova, on je čoveka od, mislim, 208, 209, čak i malo gurao na poziciju playmakera tu da bi te svoje mogućnosti na spoljnim pozicijama popravio, dobar šut i pre svega izuzetan defanzivac, zaštitnik obruča, malte ne neko ko može da igra, ne znam, Rudija Gobera na centru, a može da pomogne i na spoljnim pozicijama. Da, može da igra 1-5. Levoruk jeste fizička snaga, problem, nevjerovatan raspor ruku, lice, može da kontroliše loptu kao bek, šutira trojke iz driblinga, ima izuzetan potencijal. Da se dotaknemo i Kevina Portera, o kojem moramo da pričamo, sa USC-a, koji je možda tu i najbolji napadač na čitavom draftu. Ali ovo drugo je... Ali glava je problem. Sada, da li je to na USC-u, s obzirom da je bio suspendovan, pa drugi deo sezone nije ni igrao, nije imao toliku minutažu. Igrač koji mnogo podsjeća na Jamesa Hardena, levoruk, može sam da iskreira poene, može da ubaci svakome 30, izuzetne atletske mogućnosti. Čovjek koga su mnogi timovi sada već intervjuisali da vide u stvari o čemu se to radi. Jer zna nekada Intel sa tih koleđa da bude, možda je stvarno bila loša sredina tamo, možda je bio loš uticaj. Ona kod u ekipu gde su dobri veterani, gde je dobar trener koji mogu da mi promene glavu,
glavu, mogu da dobiju mnogo, mnogo, mnogo od njega. Tako da, što se tiče bekova, tu je Romy Langford sa Indijane. On je značajno pao tokom sezone. On je značajno pao jer je srednje škole izašao kao igrač koji je izuzetan napadač, u Indijani se nije snalazio. Isto čudan onako mentalitet, ravna linija, ne uzbuđuje se puno, ali ima dobar napadački potencijal. E, znaš koga bi još pomenuo iz te kasne prve runde, Matisse Thybulle sa Washingtona. Kada pričamo o odbrani. Možda najbolji defanzivac sa spoljnim pozicijama na celom draftu, ali on je među ovim starijim igračima, da tako kažemo, po znacima navoda. Da, i bio je stalno u zoni, sada da, odbrana da, jedan da, na jedan u NBA-u treba videti, pošto je Washington igrao 2-3 zonu cele sezone. Ali jeste igrač koji se traži u današnje vreme, uz neki malo bolji napredak u šutu, sigurno igrač koji se traži. Kako je pare napravio Andre Robertson, a ne može pogodi slobodno bacanje. Ivan, da pogledamo malo u budućnost, ko je sledeći Zion? Znači, koga gledamo u sledećoj klasi koja će doći? Pa, mislim da nema nekog konkretnog igrača koji može da se toliko izdvoji, jer, kažem ti, Zion je po meni igrački neko ko najviše donosi kao prvi pik od Davisa, a marketinški od Lebrona. Sad, ne znam da li bi se ti složio konkretno sa tim, ali mislim da je teško uporedivo sada, iz ove sledeće klase, ne da hoću da vređam klasu nešto, nego jednostavno mislim da je on previše izdvojen bio. Jedino ako možda pričamo o sledećem prvom piku, i to je teško, ali sledeći Zion, to je generacijski talenat i to je... Ne može se povući paralela između... Ja ne mogu da povučem između njega i igrača koji je do sada igrao NBA. Mi smo pokušali. Što se tiče fizikalije, to je neverovatno. To nije ni Charles Barkley, nije negde ni LeBron. Ja ne znam, ima neki sličnosti sa nekim od igrača, ali je zaista neverovatno. Ono što on može da uradi sa tom kilažom, takva fizika, eto... Možemo samo se nadamo za dobro i košak i da bude zdrav. Da će kolena da ga posluže, da. Da. Imao je ono relativno sreće da sede, može se reći. Jeste, ima bolje patike sada, tako neće imati problem. Da, čekamo da potpiše on ugovor, eto, rekao si Morenti potpisao za Nike, vidjet ćemo da li će i on... Neke Nike sa metalnim pojačanjima. Poslednji put kad je Ivan gost u ovom studiju, čini mi se da iste noći Zion proklizo i one pocijepone patike. Da, to je onaj meč koji smo prenosili, da. Posle da danas reći mu da ne trenira, bar jedno mesec dana. Ne. Da ne bude problema. Red bi bio. Da privodimo konverzaciju u kraju, znači pokrili smo cijel ovogodišnji draft i sve što je bilo uz njega. Ono što me zanima, Ivan je to bacio meni interesantnu ideju, kada gledamo posljednjih 25 godina nazad, koji draftovi vam se čine kao oni među jačima, a koji su bili kao oni među slabijima? To je Ivan bolje, da bolje ga služim. Među jačima. Ali ovo je malo starija, ne ovo sad najsvežija. Među jačima, pa dobro, ovaj Lebronov, mislim, nema šta. Lebron, Carmelo, Venus, to je meni Bosch, šta ćeš dalje od toga, ne moraš ni da ove ostalo. A bilo je još tu pristojnih igrača, onako, a najslabiji... Darka, da spomenemo o tom draftu. Dobro, sad što... Su ga druge stvari očigledno više interesovali. Ja bih, evo samo da kažem, ja bih Darka Milićića draftao isto tu, ako ne kao prvog pika. Svi bi. Nema nikakve dileme, tako da sva dalja priča neka i u današnje vreme, pada u vodu. Mislim da bi ga u današnje vreme potpuno u nekom drugačijem smeru razvijali, jer ne bi sigurno njega terali da igra dole, da ga ugoje, da ovo, da ono, potpuno drugačije. Evo bi bio za ovaj NBA sa tim talentom, igrač koji mogu igra s polja, sa tom fizikom. Nije imao sreće s obzirom na tim koji ga je birao u tom trenutku. Trenera koji je u tom trenutku. A najlošiji, ne znam, 2001. kada se pogleda ono zabolite glava tamo. Baš kad mi je Kosta Perović bio glavao sam njegovu izlaznu draft godinu, ona je baš bio neki tragičan draft, čini mi se. Ono, to je Barnjani valjda i Da. Ja bih zove koja godina kada je Olovo Candy bio, to je pre lockouta. To je 98. No. Interesantan prvi pik isto. Bilo je tih interesantnih, Kwame Brown. Da, ali opet su to ti što pričamo trendovi. Ti si 97. su svi jurili Duncana, molili se San Antonio, bukvalno tankovao tu celu sezonu. Eto, kada pričamo o tankingu, David Robinson, neka povreda leđa, odigrao 6 utakmica, završio sezonu. Da. I dobiju njega i onda naravno slavlje ovo ono, pa sjajne ruki sezona i onda su vjerojatno Clippersi mislili da će ovo Lock Candy da bude to. Kada su ga uzeli 98. onda on nije mogao u Evropi da se sastavi. Da, išao Kinder kada je bio lockout. Meni je dosta interesantan indikator drafta koliko igrača druge runde je napravilo neku karijeru. Jeste, ali sačekat ćemo dosta dugo do sledećeg Ginobilija. Na 57. piku izabrati tako igrača. Do Jokića. Jokića isto, da ne pričam. Draymond Green također koji je bio druga runda. Može da se dogodi jer ima dosta college igrača. Za Evropu što se tiče druge runde je...
dosta toga se ne zna i neizvesno je. S obzirom sto draft and stash igrači, ta stash opcija je jako bitna kada draftujete igrača, gde će igrati naredne sezone, da će dobiti priliku. Desi se da draftujete igrača, on u Evropi ne dobije šansu naredne sezone i ne razvija se u tom pravcu. Imate sada tima kada bi pogledali prava na koji igrači imaju koji su u Evropi, nisu ni na mapi, a i dalje drže prava na njih. Tako da... Tredio ih za Carmelo. Ja se iskreno nadam, eto se dotakne, pričao se o Nikoli Milutinovi, ovo je ta godina kada San Antonio treba njega da uzme. To je bez ikakve dileme, bez obzira što je CSKA kontaktirao, nudio velik da. Znači, ovo je sezona kada Milutinov treba da ide u NBA. Ne postoji bolji tajming, čovjek koji se dokazao, koji u tom sistemu San Antonija će biti perfektno da igrao i Tiago Splitter, igrači koji su loši od njega na toj poziciji. Mislim da je ovo idealna sezona, mislim da će San Antonio povući Milutinova, a samim tim, s obzirom da biraju na 29. piku, da neće gledati visoke igrače tu, ako povuku Milutinova. Sad, kada si pomenuo San Antonio, setio sam se još jednog zanimljivog igrača, ovako nedefinisane pozicije, Horton Tucker sa Iowa State. I on je odradio odličan kombajn. I ako bi San Antonio eventualno hteo, oni imaju 19. i 29. ako bi hteli tu da malo renoviraju bekovsku liniju, a deluje mi da im to treba. On je vrlo interesantan, ovako, ne znam ni tačno, on je kao neki playmaker na Iowa State, opet ima fizikaliju, ima ogroman raspon ruku, razigravač, može da pogodi, vrlo inteligentan igrač, vrlo, vrlo zanimljiv igrač za taj deo oko 20. Samo brzo dvojac sa Tennessee koji je imao dobru sezonu, Schofield, Grant Williams, isto obojca moguće, kasno prva runda, dva interesantna igrača, neverovatne fizičke sposobnosti, posebno Schofield koji igra više s polja u odnosu na Granta Williamsa, obojca mogu da pogodi. A 215 raspon ruku Schofield ima, da. Tako da, ajde, vidjet će ima dosta toga. Mogli bi 3 sata da pričamo. A Schofield je jedan od tih veterana, po znacima navoda, jer college košarke. College veterani sa 20 pametnih igrača, da, koji bi, pa na kraju krajeva Draymond Green je bio to. Ko je mogao da pomisli? Imao one, napredne statistike su govorile da će on biti dobar u NBA, ali opet što ti kažeš, ko sad može na osnovu toga da... Pritom što ti igrača, ja ne volimo napredne statistike. Tako je, a nikoliko ima igrača kojima su govorile, pa nije bilo ništa od njih. Tako da, ali eto, ko je pomislio? I kad smo gledali Draymond Greena na krajeva na Michigan State, uvijek smo govorili kakav bi bio za Europu, a bio bi dobar, ali pogodili smo međutim. Ta kratka reč koju oni koriste, fit, je jako bitna. Ko draftuje igrača, kako ga razvijaju, kako će snaći, to je najbitnije. Više nego gde si draftovan i koliko ko te draftuje i da li ćeš dobiti šansu na koji način će se razvijati, naravno uz zdravlje koje je najbitnije. I to je ista priča kao kada neki, da kažeš, sa koleđa igrači dolaze u Evropu, ista priča. Može da ti dođe neki, ne znam, u neku Litvaniju da ode, kao što su pričali tamo, napljuvali, gde smo došli, šta je ovo, trener ne zna engleski, nije me ni doveo, šta je već bilo, da. Poznate priče. A u stvari taj igrač bi u nekoj pravoj sredini mogao da ubacuje 20 po meču, se ne uznaje. Da, tu pričamo o skautingu evropskih ekipa, kada već mnogi biti na letnjoj ligi i čekati katove i birati igrače. Tu je jako bitno da se odradi dobar skauting, da se pogodi pravi stranac. Igor je načeo da se samo pričao s tešovima, samo da, eto, i da završimo time. Osim Milutinova, ko ti se čini kao još interesantan bivši steš igrač koji je mogao da do NBA ovog leta? Steš igrač? Ne znam koga bi... Ne bi izdvojio trenutno nikoga. Milutino mi je očigledan izbor. Pa evo i Micić je nešto spominjao, ali on je produžio. Micić misli da je pitanje, sve zavisi naravno i od buyouta kada se, pošto imaju NBA out i ugovor svakih evropskih igrača. Mislim da je pitanje trenutka kada će Vasa dobiti priliku u NBA-u, s obzirom na ovo što je radio. Možemo da pričamo, primjer, o igračima iz Evrolige koji dolaze kao free agenti koji nisu draftovani. Jasne. Opet sve zavisi. Videli smo mnogo puta da igrači odbiju velike pare, kao što je to Mike James uradio pre nekoliko godina za Phoenix, odbio velike pare u Evropi da bi došli u NBA, njima je jako bitno tu, kao što je uradio Shane Larkin. Ono što sam ja čuo, što mogu da kažem, definitivno, ne znam koja je ekipa, da će centar Baskone Vincent Poirier definitivno biti u NBA u naredne sezone i to biti jako solidan ugovor. Koja je ekipa, ne znam tačno, ali sam siguran da će on biti u NBA. Draft je za nekoliko nedelja, vidit ćemo se onda i posle toga, barem s tobom, Ivane, ti nisi siguran, to si već nijedan. Doći ću ja, nije problem, ako me budeš teo da me ugosti, kad su već bili sad dvojice. A ja se svim izvinjam za moj glas, ali eto, preživljavamo nekako, show must go on, reče Freddie Mercury, pa ću ja, Ivane i Igore, hvala vam što ste gostovali, pa se vidimo sledeći put. Hvala tebi.